E, ovako. Šta ćemo za ručak? Znači, tetka jaka će noćas da pravi večer. Ja više ne znam što je priča. Ja mislim da sam ja i drogiran i ko će znati. U nekoj halucinaciji sam. Ješćemo špagete, pastu sa... Ja ne mogu pričaj ti, tetka. Ješćemo pastu sa salatom i mesom. Mesom, dva pakovanja smo zeli. Ima neki sos. Za danas i sutra. I lazanje. Lazanje koje ćemo u mikrotalasnu da spremimo. E, ovdje ćemo Jeste. To. Ovako. Aha. Tako, tetka, tu. Kupili smo Neskafu. Moram popi, brate, nisam. Ledeni sok od pomoranđe. Dva sangvića. Jaffa keks. Hleb. Zdenka sir i da se zasladimo. Da, evo da sad da nazdravimo. Uspi meni, tetka jaka. Evo ti. E dajmo, hvala tetka. Tu si koristio ili čista? Jes, jes tetka. Neće ti ništa biti, tetka jaka. Ajde i ti. Da, ajde. Ajde da nazdravimo. Živjela tetka jaka, živjela, živjela. Dobar. Dobar je. So good. Muy bien. Muy bien. Ima komadića pomoranđe. Sve smo kupili, mi ćemo napravimo sad laganu večeru, jeste. Inače, noge nas bole, evo moja noga, koja mi opada. Strahota. Strahota, pogledajte prste, svi otekli. Obišli smo Francusku. Pogledajte žut, na mali prst. Kako su mi crveni. Pogledaj žut, vidi neke žut. Ajde, ne drami. Tetka, tetka inače dobra žena. Versailles, Louvre, Montmartre. Da, danas smo obišli. Da spremimo. Prvo, evo nam frižider. Ima svega. Ima svega, svega smo kupili. Danas smo obišli, jutro smo prvo obišli Versailles, pa zatim Louvre, pa smo se penjali na brdo do Montmartre, jeli? Jest. Pa onaj, kako se ona crkva najpoznatija katolička tu, što ja znam. Ne mogu se sjetiti se. Yes. Sacre Coeur. Tako nekako. Neki sakr, ne. Nemoj miješati sa vodu, da. Nego isperitetka. Tako, mi idemo sad ovaj da se spremamo, pa ćemo poslije večerati, prikazat ćemo konačnu večeru koju će tetka jaka da spremi. Pozdrav. Ćao.